Istopit ćeš se koliko je ukusno. Ovo je najkremastiji mac and cheese do sad. Potpisujem. Idemo na pripremu. U ključalu i posoljenu vodu sipamo testeninu i skuvamo je po uputstvu sa pakovanja. Na srednjoj vatri stavljamo kockicu putera i rastopimo ga. Dodamo beli luk u prahu i malo čilija. Mešamo 15 sekundi i sada ide prezident pavlaka za kuvanje. Sipamo i kratko promešamo. Testenina je spremna. Rezervišemo malo pasta vode sa strane, procedimo, prebacimo pastu u naš tiganj i obložimo je pavlakom. Smanjimo vatru, dodamo rendani sir po izboru i vreme je za zvezdu ovog jela. Jedan od najpoznatijih brendova sira u svetu. Prezident listići. Pored toga što su ukusni, imaju odličnu teksturu i brzo se tope. Skinemo foliju i idu direkt u pastu. Promešamo i sir automatski kreće da se topi. Sipamo malo pasta vode i dešava se prava magija. Pripremimo tanjir i vreme je da serviramo. Malo bibera za kraj i ostaje nam ono najvažnije, da uživamo. Prijatno!